sa perone stanice, gledao sam ulice, pitao se kada će mi krenuti na bolje. Dođi vidi ušće to, gde se reke zavole, tu je bio jedan kraj i početak. Ništa više ne treba, crveno i crno parine, par dobi sve za čas. U dlan pogledaj mi sad, vidi tu su slike te, sedam lepih lica, to je moja porodica. I ništa što sam rekao nije bilo sasvim slučajno. I baš sve što ću reći mogu da nazovem sudbinom. Jedan i jedan su sedam, ne sumnjam više ni gram. Ko biti srećan, ovo nije san.